svima i dobro došli na kanal Ultimate Play s drugarima i danas znate nas, znate naše vide, naš kontent ovog puta. Ovog puta ćemo snimiti nešto jako zanimljivo, ali pre nego si basio video samo je zapisati na Instagram i dobit ćete pozdrav na glipu, tako da ko mi nije zabrati brzo do tih 100k. A danas, šta ćemo danas da radimo? Da li će biti tema Deep Web? Pa ja mislim da će biti. Dimo, ti, da li znaš šta danas snimamo? Nisi mi ništa rekao, plašim se. Dimo zapravo ne zna ništa, ja samo kažem Dimo snijemo video, Dimo uzme kameru i Dimo je u fazonu. Šta radimo ovog puta Ultrasplace, reci mi. E pa drugari moji ovako, a evo neki mali smešni story time što se tiče Dime. Dima, moj prijatelj, nema devojku. I nešto mu ne uspeo da je. Ali on je za YouTube. I... Nema sreće s devojkama, on se javi, razumete, i sve to bude nešto kratko i Dima traži devojku onako sa duže vreme, ako me razumete. I pošto ne možemo da je nađemo, normalno kao da Dima nekoj priđe u gradu, nekoj žurci, nije kao da žurke, ali na vese. Mi smo odlučili, odnosno ja sam odlučio da napravim jedno izmenjenje za Dima, a to jeste danas, odnosno noćas ćemo da ti kupimo devojku. Šta? Sa Deep Weba, tako da! Ne! Ne! Ako niste, ostavite like i subscribe, ćemo mi noće skupiti devojku, pravo, znači devojka, Dimina devojka. Moram ne! Da ne! Ima, već je malo kasno za to, kao što vidite na ekranu, bum, to je sajt na Deep Webu, gdje vi možete zapravo da kupite devojke, what the fuck? Ja sam kupio neku, onako, edgy u nekom našem fazonu, da ne bude neka basic, neka gasarka, mi volimo neke edgy devojke, razumijete, estetika i taj gas. Naš smo jednu takvu, Dimo mislim ćete se svidjeti, Dimo ona... Dimo, sumnjam. Ona dolazi Dimo za par sati, ali si spreman na to? Ne! Dimo, hteo, ne hteo, čim ona dođe, uzimam kameru, vidjet ćemo te tvoje čuvene forice, znači ona je tu, basiš neku foru, prvo da impresioniraš. Koliko sam ja vidio na Deep Webu, skroz je okej, negde možda iz Srbije, nemam pojma. Kada bo je došla, palimo kameru, izlazimo napolje, Dima se upoznaje, Dima baci svoje forice, tako da... Ovo će biti možda smešno, ja se nadam ili će biti možda strašno, nemam pojma kako je ta devojka, odakle dolazi. Jako puno pitanja, a zapravo niti jedan odgovor, tako da Dimo, što se mene tiče, ja ću držati kameru, tebi srećno, uzimaš je, razumeš, ona je tvoja, neku foru baci, probaj, što se mene tiče, ja sam kao pravi prijatelj tebi devojku kupio i nisam mogla ti nađem, tako da izvini, tako da, usredi, to je to, ako niste ostavite like, subscribe, a mi čekamo našu devojku sa Deep Weba, bakro, to je to ili mi se javljamo kada ona dođe. Okej, ljudi, prošlo je, iskreno ne znam ja koliko, znači Dima otišao da spava, Dima se toliko uplašio, ne znam šta mu je, da li je, Dima je stiljiv i Dima zaslužio definitivno neku dobru devojku, tako da, ako ova ne bude bila dovoljna, devojke, imate nas na Instagramu, hit up uti Dimu, Dima je to zaslužio, što se mene tiče, ne znam, bukvalno sada sam editovao neki video, spremamo da je upload, Dima spava u drugoj sobi. Što se mu menjamo se, ako se neko pitao gde ko spava, nekad od kreveta nije bitno, otvorio mi je bukvalno laptop, nisam još prebacili ni stvari, ni apsolutno ništa. Tako da, basically, ne znam, ono, Dima je tamo u sobi i Dima navodno spava, valjda. Znači, Dima se uplaši s mnogo... What the fuck? To je ona. Dimo! Dimo? Dimo, došla je. Dimo, šta je s tobom? Dimo, what the fuck? Ajo, Dimo se uplašio, man, what the fuck, Dimo. Dimo, brate, šta ti je? Dimo, ona je došla. Dimo, čuješ, alo? Hajde, ustaj. Dimo, šta ti je, brate? Ljudi, Dima se uplašio, ona je stigla. Stižemo, čekaj. Dimo, šta ti je, ajde. Ne mogu. Što ne možeš? Dimo, molim te, stigla je. Dimo, ajde, ustaj. Dimo, ajde, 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 ajde. Okej, drži kameru, ja ću ovo da preuzmem. Okej, idemo. Okej, stižem ovdje. What the fuck? Si spreman? Oho! The fuck? Dimo, jel se sviđa? Shit. Ćao. Samo me gleda. Druže, hoće dođeš? Beži, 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 slow down, slow down, slow down. Nisi zatvorila vrata? Yeah.
Možda zna da smo joj koji bili za tebe. Ja, verovatno, družavno se ne pomera bukvalno. Rekli smo to nekom magic fazoni, kao što vidite, jes, ne vlimaju lice uopšte. Dimo, nemam pojma, daj ćeš meni kameru, probaj da se upoznaš s njom, ako ništa. Wow. Yo. Oh! What the fuck? Dimo, nešto reci, ovo, gde će ona? Wow. Je li ovo bilo ne? Drži. Šta? What? Okej, okay, ušla je. Gurnula je mene, ali gurnula je i tebe? Ona lupa unutra nešto. Šta? Nešto treska unutra. Nešto je, kao da je nešto rekla? Okej, možemo da pričamo preko zvukova. Ja ću da ti postavim pitanje, ako je odgovor da, lupni jedan put, ako je odgovor ne, lupni dva puta. Da li smemo da uđemo u sobu? Da ili ne? Dva puta. Okej. Okay. Šta se dešava ovo? Jako sam zbunjen, znači nema pojma ni. Dimo, ja sam mislio, ako je mene kao odbila i to da će tebi da se javim, kao razumeš da će da te možda odvede u sobu, nemam pojma. Treba se možda nešto Dimo da im kažeš. Okej, slušaj, ako ne smemo da uđemo, mislim pre svega da se zna poštujemo devojke, tako da privatnost intima naša kuća, ali opet nema smisla, znam. Nema veze, ispoštovat ćemo njenu odluku, Dimo. Idemo mi u sobu, ako nju čujemo da izlazi, idemo iz početka. Ja ću da uzem kameru, ti priđi, iz početka. Ne znam, Dimo, probaj neki kompliment da im možda daš kao lepa ti, nemam pojma, košulja. Ne, lepo si se možda obukla kao zdravo, ja sam Dima. Kako si putovao, razumeš? To je dobra ideja. Znači, možeš da budeš fin prema njoj. I ako čujemo da izlazi, ja sigurno hoće. Uzimamo kameru. Tako da, pitat ćemo je. Još napad nešto. Da li ćeš možda posle da izađeš? Da ili ne? Jednom, to je da. Okej. Okej, ako želiš, to je tvoja soba. Jedino što imaš unutra jeste svetlo, ali valjda ti je dovoljno, nemam pojma. Mi idemo u našu sobu, ostanemo te na miru. Nimo, dođi. Tako da sve je skroz okej. Nema brige. What the fuck? Šta je ovo bilo, čoveče? Nimo, ja znam da je glupa ideja ako devojke svetlo, ali kao kupili smo je i... Sigurno je u pitanju pristup, znači ja sam probao čisto onako, ćao, ja sam Andrej. Kako da kažete, Dimo, sledeći put kad bude izašla, probaj nešto, nemam pojma, kaži kao, već sam ti lako pitao kako je putovala, kaži da se lepo obukla, pitaj kako je drugačiji pristup, ako si fin prema devojkama, kulturan, to više koliko ja znam ne deluje, ali vredi probati, vidiš da je možda malo stiljiva, nemam pojma, tako da dobili smo odgovor da, na pitanje da li će kasnije da izađe napolje, tako da glupo je da spavamo jer imamo kao devojku tamo. Koju bi treba da čuvamo, mislim ti Dimo, tako što se mene tiče, ne znam, blećemo je ti ovde, šta ja znam, ne znam. Ako čujemo kaži... jedan zvuk, možda izađe iz sobe, kasno. Da, to ti kažem, sad ne znam da li će ti izađe odmah ili za nekih sat vremena, dva, možda izađe bukvalno odmah. Tako ljudi što se mene tiče, što se nas... Bićemo budni i budni čekamo. Budni smo, sve samo budni smo, čekamo je, tako da ako čujemo nešto, ako se ona javi, nešto kaže, palimo kameru, tako da to je to. Okej, okay, posle pola sata, to je moj prijatelj Dima. Dimo, da li imaš nešto da mi možda izjaviš? Zašto me snimaš? Gasi kameru sada. Mani me. Dimo, ti si još uvijek uplašen, šta ti je? Mani me, čoveče. Dimo, zašto si ljud? Dimo, loša ideja bila. Dimo, ne, gledaj ovako, brate. Dimo, ovo nije bila loša ideja, samo, ne znam, nisi mi nešto toliko jasan, Dimo. Ono, došla je devojka... Sa deep weba. Znači, sa deep weba je došla. Čovječ, možda je ubica, otkud znaš? Kako bi si razmišljao? Ja, kratki ček, okej. Okay. Jesi bolji to za svaki slučaj, mislim, ne znam. Sam ću da im opušta.
apsolutno ništa. Niti se ona čuje. Samo sam sad ugasio i to je to. Pa malo možda jeste kriv. Nemam pojma ništa šta radi. Mislim, ono, ti? Neki tvoj, ono, experience, nešto? Ne znam, meni je on malo creepy. On je ušla onako pa se gleda na sad i pre. On ne znam, on je odakle i kako se zove. Ej! Ona! O tome sam ti pričao, čuvaj, čuvaj, čuvaj. What? Ej! Ćao! Dimo, ne znam. Ćao, kako se zoveš? Dimo, neki kompliment. Dimo, učin, odgovaraj mi. Dimo, nešto lepo kaži. Lepa ti je kosla, I guess. Što? Ja sam Dima. Dobro. Rukujete se? Čovječe, neće mi pusti ruku. Šta? Neće ruku da mi pusti. Jo! Dima, brati, ajde! Šta? Jo! No way, Dimo! Dimo! Jebote, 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 daj mi neku palicu, nešto! Ništa. Dimo, sve okej, okay, Dimo! Dimo! Ne, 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 ne! Dimo, si okej, okay, Dimo! To je Dima 100%, ej! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god! Dima, bit će sve okej, alo! Nemam koglin da zovem, nemam ni snage, da otvorim ona vrata, what the fuck! Dima, zvaću nekog, alo! Gdje je telefon, gdje je telefon, jo! Dima, izdrži, molim te! Zvaću našeg ortaka, možda? Dimo, izdrži, dolazim uskoro, alo! Jao, nije dostupan, jao, nije dostupan, jao, ti. Oh my god, brate. Oh my god. Okej, okay, možda, mislim, nešto pogrešno, možda sve okej. Okay. Možda su se, nemam pojma, smuvali, nemam pojma, ali ne čuje se ništa. Jo, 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 pa, sprdate me 100%, nije okej, Dimo! Sprdate me! Dimo, sprdaš me, brate! Ovo je prank, Dimo, nemoj! Ne verujem ti, brate, ne verujem ti! Bilo šta bi rekao, Dimo! Ja znam da se ovo sprdnja. Ne! Ovo me nervira, brate! Prankuj me, sad me zajedno prankujete, nije vam fora, brate! Okljur, ja sam se malo iskulirao, prošlo je nekih 15 minuta, niti sam čuo lupanje, niti ništa. Možda su oni smuvali, nemam pojma, možda sam nekako burno reagovao. Tako da, valjda je bilo sve okej, možda su ti zvuci zapravo bili, ne znam, da komentarišem. What? Ej, Dimo! What? Dimo?
Ojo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 j
Dimo? What? Dimo? Dimo, ej, gde je ona, Dimo? Dimo? Dimo, kažeš, Dimo? Dimo, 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 šta ti je, Dimo, ej? Zovem hitvama, Dimo, okej, Dimo, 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 Dimo.